E sad, druga tema, ne znam koliko ćeš ti tu moći da kažeš, ali samo makar da pomenemo da je danas trebalo da krene, da krenu radovi u Prvomajskom cvetu. Međutim, ja sam čuo čoveka iz nadzora, oni su kao odlučili, ajde da ne bude petak, ne znam zbog čega, kreću u ponedeljak, radnici dolaze u ponedeljak, negde oko 19 miliona, zna se ko su, da ne govorim ja umjesto tebe. Šta očekujete od tih radova generalno, kad bude direktorka, onda ćemo i malo detaljnije. Pa radi se treća fasada, znači znamo, znači spoljna fasada i prozori i vrata. Projekat traje 4 meseca, znači otprilike. Naravno i tu ćemo, moramo biti fleksibilni od septembra, naravno moramo zbrinuti tu decu, to ćemo sve isplanirati već o tom potom tokom leta, kako, i, kako se odvijaju sami radovi. I to je jedan po meni od najljepših vrtića u gradu i baš mi je drago. Ja tipujem da je to jedan od najljepših vrtića s obzirom na prostor. Ti me znaš da volim sport i voliš sport s obzirom na prostor, da je to jedan od najljepših po potencijama vrtića u Srbiji. Da, i plus sa ovim našim novim osnovama programa Godine uzleta, možda taj vrtić i najviše uslova ispunjava za taj način rada, otvoreni sistem koji pruža deci i zaista ima prelepo i dvorište. Ima tamo prostora za brojne sportske sadržaje, ali o tom potom da ne kažu, ja dajem predloge, pa se onda ljute što dajem predloge. Dobro, sad me interesuje, 4 meseca, jul, avgust, septembar, oktobar. To znači u novembru. Kako ćete rešavati ta 2 meseca? Na isti način? Pa ne na isti, zavisnosti koliko će biti završeni ti radovi. Možda ćemo moći deca da borave unutar u objektu, vidjet ćemo sve od svemu. Ako tehnički uslovi dozvoljavaju, oni rade s polja, da. Vi ćete normalno raditi. Samo posle da kreće hladnije vreme, svakako neće moći da obavljaju svoje poslove. Najgrublji delovi radit će se sad jula i avgusta kad nema deca u vrtić i posle od septembra pretpostavljam da će biti neki sve manji i manji radovi.